Isto sam namontirao, ono je sala dole, da ti kažem, baš sinoć je ne znam šta. Pa da, ubacio sam strunjač u ono, onaj bajk i još neke spravice, tako da ono, bez sale ne uzimam stan, ono, čisto da ne moram da se cijelo drugi dan da mogu da treniram. Za ljude koji ne znaju, ti si jedan od naših najodlikovanijih boraca u brazilskoj džiu-džici i MMA borac. Dok je stigla ta karijera i si ovaj, u nekom stopu ili si... Ili si još uvijek u akciji. A ne znam, možda sam i u penzije, još ne znam. Kao ja što sam imao imigrantsku priču u Čikagu, Srbina, sportiste, i sad si u procesu, kako čujem, super osnivanje porodice i svega toga, jer ti to i posao koji radiš kao trener i sve ostale poslove koje obavljaš, jer ti to sad prioritet odnosno na sport, vjerovatno. Što znaš, znači, kreneš da praviš kompromise, samim tim naš to ispašta. Tu moraš da budeš ne kažem maksimalno sebičan, ali da bi si postigao neki uspeh, moraš budeš dosta sebičan. Baš je bila to ono scena neka, početak same džiu-džice i kod nas i svuda i u Evropi. I se sećaš ti tih vremena? To je bio sportski centar Vračar, početci sami. Kako se ne sjećam, mislim, to su bilo kao i svaki početak naš, nekako, šta god kreneš, taj početak je nekako možda i najteži, najslađi. Kad si prvi put došao, to je bilo dati svakog ko je u tom trenutku tamo bio najbolji, da ti izgazi najviše, to je neki bio princip. Ne veruješ, ovako sam vozio kola do Kragujevca, jer mi je bio vrat onako malo u nekim položajima koji nikad do sada nije bio. Da kažeš, mislim, pričamo o staroj školi, sad opet sve se probacilo na marketing i džiu-džica je nekako postala mekša, mislim globalna džiu-džica, a opet džiu-džica koja je sportska, da kažeš, vrhunski nivo takmičenja, opet je isto dobio neku finesu da ima mnogo drugačijih tehnika gde se mnogo koristi kimono. Gori na košutnjak, stari div, tamo Rvačka sala gde je Rvački klub železničar. Da kažeš da našu MMA scenu. Ja u ovom podcastu planiram malo da se bavim i MMA scenom i brazilskom džiu-džicom i ošto i borilačkim sportovima. Pa me zanima šta ti misliš o našoj MMA sceni? Koliko smo mi u odnosu na region i na Evropu i na naravno i UFC, koliko smo daleko, šta se jel pratiš uopšte, kako ti se čini? A pratim pomalo, iskreno, ništa preterano. Znači, UFC-u do sad. Koliko nas ima u UFC-u? Ima nas utvorica? Sad trenutno ne znam. Ja mislim da je samo Duško Todorović iz Srbije. Tako da, znaš, opet to je taj sistem, da ti napraviš sistem u svojoj zemlji da može neko da, znaš, drugo je ono, ko što se sećam, ko što i Veli, posle nekog vremena otišao u Ameriku da bi i on je iz Amerike ušao ovce, znaš. Drugo je opet kad ti napraviš bazu, a pričom opet to kreće iz amaterskog celog tog sektora i tu ja mislim da se radi odličan posao, znaš.